Pa kako se obući za javni nastup? U odnosu na cilj i temu vaše prezentacije treba uskladiti i odeću. Za poslovnu prezentaciju poželjan je klasičan stil odevanja, odelo ili sako ili poslovna haljina, s tim što treba obratiti pažnju i na boju odeće, jer boja šalje jasnu sliku o vašem raspoloženju, ali i o namerama. Čuli ste verovatno u medijima da se obraća pažnja na to koju boju sakoa je obukla Angela Merkel u nekoj poseti, a primetili ste verovatno i da Melania Trump nosi odeću usklađenu sa kulturom države koju posećuje. Kada ode, na primjer, u posetu Vatikanu, odevena je u crnu klasičnu haljinu, a kada posećuje Indiju, u haljine inspirisane sarijem razigranih tonova. I to je povezano sa onim što sam govorila o sličnosti sa publikom. Ljudi lakše prihvataju one koji su im slični po nečemu, makar i po odevanju. Istovremeno ukazuje se i poštovanje prema publici ili određenoj kulturi. To znači da odeće i boje nose određeno značenje i imaju uticaj na to kako će vas publika prihvatiti. Izgled u velikoj meri govori o vama pre nego što uopšte i počnete da govorite. Mnogi psiholozi slažu se da je blizu 90% onoga što se zapamti pri prvom utisku izgled i ponašanje. Odeća prenosi i neverbalne tragove o vašoj ličnosti, poreklu, obrazovanju, imovnom stanju i kredibilitetu. Naravno, odeća neće nadoknaditi negativno ponašanje ili vaše neznanje, ali u velikoj meri je važna za prvi utisak tokom prezentacije. Zato se trudite da dobro se pripremite za prezentaciju i da ne prikrivate izgledom svoju nesigurnost, jer se to primećuje. Ljudi uglavnom biraju odeću po osećaju, a time podsvesno otkrivaju i kako se osećaju, kakvog su temperamenta, o čemu razmišljaju, da li su iskreni dok govore o izabranoj temi. Ako nemate osećaj za meru i ukus, odmažete sebi i prikazujete se u lošem smislu. Sada ću vam objasniti i boje i njihovo značenje, ali to ne znači da treba da nosite samo jednu boju da bi poslali poruku, već možete koristiti detalje u određenoj boji. Nećete, na primjer, nositi narandžasto ili žuto odelo, nego staviti kravatu ili neki detalj u toj boji. Bela boja u više kultura ima slična značenja, a to su čistota, vrlina, čednost, lojalnost, mudrost, pravda, radost, istina, neki novi početak. Ako želite da ostavite utisak samouverenosti i odlučnosti i odate utisak pozitivnih promena, koristite belu boju. To ne znači da treba da obučete belo odelo ako nešto novo predstavljate, ali treba imati belu košulju i bele detalje. To se odnosi i na svetle tonove. Što se tiče sive boje, ona je neutralna boja i označava neutralnost, ravnodušnost, neodlučnost. Ako nosite samo ovu boju, možete ostaviti utisak neodređenosti i neutralnosti. Poželjno je da muškarci nose sivo odelo u kombinaciji sa crvenom ili bordo kravatom da bi neutralisali čisto sivu boju. Isto važi i za žene. Dobitna kombinacija je sivi sako u kombinaciji sa belom i crvenom bojom. Crna boja najčešće označava moć, tajanstvenost, nihilizam, protest, ali i otmenost. Poželjno je da kombinujete crno odelo sa belom košuljom i kravatom u boji i uz ovu kombinaciju uvek možete dodati neki detalj u nekoj drugoj boji kojom želite da pošaljete poruku. Isto važi i za žene. Žutu boju možete nositi jedino u slučaju da govorite o vedrim temama, aktivizmu, prijateljstvu. To je boja koja označava ostvarivanje bliskosti, ekstrovertnost, hiperaktivnost i nije poželjno nositi je kada se govori
o ozbiljnim temama, jer može da stvori utisak da ste neozbiljni ili narcisoidni. Narandžasta boja takođe. Ako govorite o ozbiljnim temama, nije preporučljivo koristiti ovu boju, jer ona zbog svoje nestabilnosti može da pošalje poruku vulgarnosti, može da ukaže na to da ste gordi, na primjer, ili ambiciozni ili neutoljivih apetita. Crvena boja je dosta jaka boja i preporučuje se kada ne postoji drugi način da privučete pažnju. Uvek je treba ublažiti sivom i belom bojom. Jedina boja koja se nikada ne preporučuje za prezentaciju i bilo koju vrstu javnog nastupa je brown boja. To je boja poniznosti, siromaštva, simbolizuje zemlju, jesen, tugu i nikada se ne preporučuje za prezentaciju i javne nastupe. I nikada na televiziji nećete videti govornike i voditelje odevene u ovu boju. Zelena boja asocira na prirodu, staloženost, rast i ovu boju nose ljudi skloni ravnoteži. Preporučuje se da se koristi kada govorite o temama koja ona simbolizuje, o rastu, razvoju, prirodi i zaštiti životne sredine. Pošto simbolizuje i mladost, rast i razvoj, opravdano je da je koristite u javnom nastupu ako ste mladi ili ako se bavite ekološkim pitanjima. Plava boja je jedina boja koja u svim kulturama ima pozitivno značenje i ima najviše značenja. Ona označava pravdu, vrednost, lojalnost, istinu, pamet, vernost, večnost, beskonačnost. Ova boja se ne bira slučajno kao pozadina kada se neki predsjednik države obraća javnosti, jer je upravo to boja koja smiruje. Državnici i uspešni poslovni ljudi često nose plavo odelo bez velikih kontrasta sa kravatom i košuljom kada se nađu pred kamerama. Ljubičasta boja je takođe dobra boja za prezentaciju, jer ona odaje utisak da umete da izaberete društveno relevantnu temu, da ste prijateljski nastrojeni i da želite da dođete do ostvarenja pozitivnih ciljeva ili promena. Ljude koji nose ovu boju, publika doživljava kao ljude koji daju ideje, uveravaju i može im se verovati. Važne su takođe i tekstura i linija odeće koje takođe prenose određene poruke. Meka tekstura poziva na bliskost, dok čvrsta tekstura može da ukaže da osoba želi da se smatra efikasnom. To znači da kada želite da imate prijateljski sastanak ili prezentaciju u užem krugu, možete nositi odeću mekih tekstura, a kada imate formalnu prezentaciju, nosit ćete odelo.